Pozdrav svima, od Jelena i danas ćemo napraviti prank call, pošto je 1. april. Nazvat ćemo mog dečka. Reću mu da sam na izlasku iz hotela slomila nogu i da sam sad na hitnoj. I ne znam hoće uopće upaliti to, ali ajmo da probamo. Ok, prvo ću mu poslati poruku da me hitno nazove i prvo ću onako glumiti da plačem. Bože, ne mogu, nemojte sam se, molite, nemojte se smijati, ja ću se opaliti smijati. Još vam plakati. Okay. O moj Bože. Moje srce tako... Bojim se njegove reakcije. My heart is oh my gosh. Zvoni. Hold on, dude. Yeah. Hey, Kiki. Oh my god. Moram ti nešto reći. 6, šta? Kiki, Molim. upravo sam na hitnoj. Kiki. Ne, nisi. Kako misliš ne? Zašto si na hitnoj? Zato što sam izlazila iz hotela i krivo sam stala i opet mi je ispalo koljeno. Florena, ti si idiot. Zašto to Nemoj se govoriš? bavati. Nemoj da me zajebavaš. Sorry. Mislila sam te zeznut za 1. april. Šta? Mislila sam te zeznut za 1. april. Ali tebe očito nije briga. I don't care! Enough. Uglavnom, Zašto te nije briga? I don't know. Zašto si Zašto? Kad ti ja kažem da mi je ispalo koljeno, da sam na hitnoj, zašto nisi? O, Mico, zašto? Šta je bilo? Nego... Znaš kako se kaže? Ne, kako se kaže? Travanje, Ti si idiot. Lorena, ne zaboravi, spreman sve. Dude, baš sam mislila da ćete ove godine uspjeti zeznut. Sram te bilo. I hate you. Ej, ne može. Nemoj mi zvat puse, treba si pas na foru, nisi fora. Nemoj. Ajde, još ćemo slatoled, ajde. Ajde, beli mačo ćemo jesti, ajde. Ok. Bolje mi je. Lili, nećemo. I've been punked. I to bi bilo to, eto, fora mi je propala. Nažalost. Baš sam mislila da ću ga ove godine, nijedne godine ga ne uspijem zeznuti, ali... Kad je spreman na sve, ovo ono. I to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem videu i... Pozdrav! Whatever. We're no strangers.